U toku emisije nominacije reč je dobio Gastoz. Drago mi je da si tu i nadam se da si u apartmanu imao digitron da se presabereš i kompas da se preispitaš gde si. Sad si se popišao po ljudima koji su rekli da sam od tebe tražio izvinjenje, jer si rekao da si pogrešio za stvari koje si rekao za Anđelu. Ti nisi balavac, nego odrastao momak koji treba bolje da se ponaša. Ne kažem da ćemo zauvek da imamo podignutu loptu, drag si mi, ne mrzim te. Malo si se zeznuo u koracima, ljudi svašta urade i sve dođe na svoje ako su željni toga. Verujem da jedna od ove dve devojke ima iskrene emocije i to je smatram Sandra. Ti vučeš ka folirantu, suprotnosti se privlače, govorio je Gastoz. Luka, nemoj da odgovaraš ovim budaletinama. Tvoja tišina je vrednija, samo ignoriši, dodala je Aneli. Slatko je što ovako pričate i sprdate se. Ja stojim iza svojih reči. Rokajte, imaš pravo da se igraš i to je baš zanimljivo, dodao je Gastoz.